drage moje drugarice, pred vama je čarobni sutlijaš. Zašto je čaroban? Zato što je ovo sutlijaš sa dva fantastična krema koji sutlijašu daju novu dimenziju. Pa da počnemo. Stavit ćemo jednu šolju pirinča i dve šolje vode, otprilike taj odnos, mada postoje i situacije kad mora i odnos da se promeni. Sastojci koji nam trebaju za krem su mleko, jaja, gustin i šećer. Odvojit ćemo žumanca od belanca. Iskoristit ćemo i jedno i drugo. Žumanca ćemo postepeno da promešamo sa svim ovim i da povežemo sa svim ovim navedenim sastojcima. Dodavat ćemo postepeno šećer. Dok ne umutimo penasto žumanca. Zatim ćemo dodati i mleko. Onda ćemo dodati i malo gustina. Mešat ćemo dok ne utrošimo sve navedene sastojke. Zatim ćemo da skuvamo mleko. Kada mleko provri, oduzet ćemo jednu kutlaču i sipati u ovu našu činiju sa žumancima da temperiramo žumanca da ne dođe do razdvajanja smeše kada stavimo sve u vrelo mleko zajedno. Dodat ćemo smesu sa žumancima i promešat ćemo. Dobit ćemo divan žuti krem. Zatim ćemo taj krem dodati pre toga skuvani pirinač. Pirinač će ovom žutom kremu doneti novu teksturu. Lepo će se povezati i pirinač će se skoro istopiti u ovom kremu. Prelazimo na drugi krem. Belanca koja smo ostavili od ranije sipat ćemo u šerpu. Počet ćemo da ih mutimo u takozvanom vodenom kupatilu, znači ta belanca ćemo da skuvamo zahvaljujući vodenoj pari koja se razvija iz donje šerpe sa vodom. Dodat ćemo sirup od jagode. Sirup od jagode ćemo dodavati više puta dok ne budemo zadovoljni sa ukusom. Da bi belanca bila malo čvršća, dodala sam i nekoliko kašika šećera. Nastavite sa mućenjem i sa kuvanjem belanaca praktično u vodenom kupatilu. Dodavat ćemo sirup od jagoda. Ne mora da bude sirup od jagoda, može bilo koji drugi po vašem ukusu. I evo dobit ćete ovu divotu na kraju, žuti i roze krem, koji su fantastičnog ukusa. Sad ide najslađi deo, serviranje. Sipajte u ohlađenu čašu prvo žuti krem. Zatim ga ukrasite sa rozin kremom. Prelijte još sa sirupom od jagoda, ali ne morate. Možete da dodate čokoladu, poigrajte se sa ukusima. Poigrajte se takođe i sa voćem.
i dobili ste nešto što je više od svjetlijaša. Fantastično dva krema u kojima ćete uživati. Probajte, ukoliko vam se sviđa ovo što spremamo, prijavite se na naš kanal kako bi mogao da raste i da se razvija. Uživajte!